predivno oktobarsko jutro. Dečka koji je stajao tu na ulici, pitao sam dokle je Krupaca, odakle počinje veliko selo, on mi je rekao upravo odavde, dakle evo ulazimo polako u veliko selo. Lep naziv, a i Boga mi jeste veliko. Ali nije kao Krupac i Temska. Evo veliko selo, zašto je ovo neko precrtao? Ne znam. Veliko selo. Pretpostavljam, oktobar je da su ljudi na njivama da se bere kukuruz, sad će i setva pšenice. Evo pogledajte, mir i tišina u selu, po koji automobil. Čeka nas prva dama ovog sela, Miljana Đorđević, bila je ljubazna kada smo razgovarali. E, gde ću je naći, vidjet ćemo. Veliko selo. Ovde sam obično dolazio kada su izbori. Tišina, nema nigde nikoga. Evo, da li je ovo prodavnica, skida se roba, pivo naravno. Tu su i stariji velikoselci, ne znam kako ih zovu. Evo je trafostanica. Tu je centar sela. Ovde ćemo da stanemo. Zvaćemo Miljana. Evo čoveka kako ovde stoji. Ovi ljudi pretpostavljam da čekaju autobus.